Dobroveče, poštovani gledalci, dobrodošli u emisiju Komentar. Moje ime je Tina Milanović i večeras ćemo emisiju posvetiti u najvećem delu ženama. Moja gošća večeras, gospođa Stojanka Lekić, poslanica Srpske napredne stranke u Vojvođanskom parlamentu. Dobroveče, dobrodošli. Dobroveče i hvala na poziv. Evo, to nije sve što ste vi. Vi ste i predsjednica odbora za ravnopravnost polova i koordinatorka ženske mreže, ali tako, za Vojvodinu. Da, to naglasim, o tome ćemo posebno pričati kroz ovu emisiju. A ono što je meni interesantno, mi se znamo iz perioda kad ste vi već brinuli o ženama i o socijalno ugroženim kategorijama. Tako da je to vama prirodno da sad nalazite na takvom mjestu i da nastavite tu borbu. Da, upravo tako. Samo ću vas ispraviti. Predsjednica odbora za ravnopravnost sam bila u prethodnom mandatu u Pokrajinskoj skupštini. Sada sam predsjednica odbora za sport i omladinu. I iz tog perioda su ta saznanja o kojim ste sada rekli, kad sam se više bavila. Da, međutim, i sad sam članica odbora za ravnopravnost, ne kao predsjednica, ali kao članica, u svakom slučaju i dalje u istim temama. I jedna od koordinatorki, inicijatorka ženske parlamentarne mreže u Skupštini Vojvodine 2013. kada je ona prvi put i osnovana. I kada sam to pokrenula kao poslanica opozicije, što je bilo onako izazov i uspeli smo u tome, naravno ne sama, sa mojim koleginicama, u novom mandatu prošle godine ponovo sam pokrenula inicijativu, ženska parlamentarna mreža je profunkcionisala, sad se menjamo, kao što je to bio i do sada način, na 4 mjeseca opozicija i pozicija menjaju svoju koordinatorku. Tako da u ovom momentu je koordinatorka iz Demokratske stranke, a njena zamjenica iz Saveza vojvođanskih Mađara. Vi živite u Zrenjaninu. Evo, kao što smo rekli sada, u vreme kada smo se nazve upoznale, tada Srpska napredna stranka nije bila na vlasti u Zrenjaninu. Bilo je jako teško sprovoditi te zamisli, brinuti o socijalno ugroženim kategorijama. Eto, vi ste to stvarno jako dobro radili i uvek ste se nekako nalazili vašim sugrađanima u nevolji. Znate što je najvažnije, da li ste pozicija ili opozicija, najvažnije je da imate osjećaj za ljude oko sebe i da vidite probleme koji su oko vas i da ih pokušavate rešiti. Naravno da je to mnogo lakše ako funkcionišete, ako ste u vlasti, na lokalu, na pokrajini, već na kom nivou pričamo, ali bez obzira iz opozicije se može mnogo toga uraditi, tako da mi jesmo pomagali u tom periodu dok smo bili opozicije jako mnogo porodicama koje su bile socijalno ugrožene. A bilo ih je stvarno dosta. Jeste, i to je jedan način na koji je najbolje pokazati da Srpska napredna stranka funkcioniše tako da vidi sve ljude oko sebe i vidi njihove probleme, tako da smo mi i tada to rešavali, te njihove velike probleme na neki način na koji smo mogli. Međutim, vremenom, kada smo došli na vlast, kako na lokalu, tako i u pokrajini gde ja uglavnom bitišem, mi smo to poboljšali i oni imaju mnogo, mnogo više koristi od tih konkursa i od svega nego što su tada mogli da imaju od nas kao opozicije. To sam upravo htjela i da vas pitam, sada ste u poziciji svakako da njima još više pomognete sa tog mesta gde se nalazite. I evo, vi pretpostavljam razgovarate sa građanima stalno i šta je ono što oni, na što oni žale i šta traže od vas? Uglavnom, najviše se ljudi javljaju kada je u pitanju zaposlenja. To je ono što je prevashodno svemu. Možete da im pomogne bilo kako? Ali u svakom slučaju može da se pomogne. Pomože se na taj način što se otvaraju nova radna mesta. Znači, ako pričamo o Zrenjaninu, onda je to otvaranje novih radnih mesta. I naš menadžment, gradonačelnik i njegov tim se stvarno trude i mi smo u posljednje vreme mnogo toga učinili kao grad na tom polju. Naravno da to nije dovoljno i da treba još mnogo da se radi i da ima još prostora za to, ali u svakom slučaju se trudimo da pomognemo ljudima. Kada je pokrajina u pitanju, na tom nivou isto je također bilo mnogo konkursa i radilo se mnogo na tome da se pomogne lokalnim samoupravama, da one stvore ambijent za privlačenje investicija koje nisu mogli sami. Znači, u jednoj saradnji sa pokrajinom se stvara ambijent za investitore koji dolaze i na taj način se otvaraju radna mesta, što je svakako najvažnije za naše sugrađane. Naravno, pored toga su i neke druge prinadležnosti koje mogu da koriste one i koji su sada dostupni svima za razliku od nekog prethodnog perioda kada to na pokrajinskom nivou nije bilo baš slučaj. Zrenjanin je jako poznati po turističkim atrakcijama. Imamo i te čuvene dane piva, pa onda ono što je jako interesantno i što je dalo mnogi sportiste to mesto. A koje su fabrike, kada govorimo o zapošljavanju, otvorene tamo od dolaska nove vlade u Vojvodini? Pa, mnogo, nije to mali broj fabrika, ali ona koja najviše zapošljava je to je Drexel Mayer, koja u stvari svakim 2-3 mjeseca ima novi konkurs i novi prijem radnika.
ne onih koji su otišli da imamo zamenu, nego stvarno se proširuje kapacitet svakim danom. I mnoge druge koje se pojavljuju i koje pregovaraju svakim danom, imamo nove države koje se pojavljaju, nove investitore koji dolaze, pa je u posljednje vrijeme bila Belgija, bili su Italijani, i tako ljudi dolaze, raspituju se. Svi oni imaju plan, tako svi da pokrenu neki biznes. Jeste, da pokrenu nešto, uvek je to u nekoj fazi pregovora, pa onda kad se završi, onda pričamo o tome, dok se ne završi, ne bi volio. Naravno, biće i radi se na tome, i to jeste svakako prioritet svih prioriteta. I naravno neće biti političkog, odmah da se ogradimo zapošljavanja kao što je bilo prethodnih godina, sada će ljudi moći da konkurišu, tako? Jeste, ja to uvek kažem, sada mogu da konkurišu i mogu i da dobiju posao. Za razliku od prethodnih perioda kad su mogli da konkurišu, ali su mogli da dobiju posao samo oni koji su bili privilegovani. Evo, kao što sam rekla i na početku, žene su nekako glavna naša priča. Vi ste, dakle, predsjednica ženske, koordinatorka ženske parlamentarne mreže u Vojvodini. I kako izgleda rad i koliko već dugo vi postojite? Pretpostavljam ste vi u stalnoj saradnji sa Narodnom skupštinom. Jeste. I evo da kažemo kako to izgleda u praksi. Ženska parlamentarna mreža je formirana 1. oktobra 2013. godine. Kažem, tu sam negdje ja bila inicijator svega toga. Naravno, nismo mi izmislili toplu vodu. Pre nas je to uradila Narodna skupština. One su to radile februara meseca. Videli smo da je to dobro. Ja sam negdje stupila s njima u kontakt i prepisali smo taj njihov recept i pokrenuli smo celu priču. I moram da priznam da je ženska parlamentarna mreža radila jako mnogo, čak se nekad usuđujem da kažem više nego ženska parlamentarna mreža Republike, s obzirom da oni imaju mnogo drugih zadataka i njihova koncepcija je malo drugačija. Mi imamo malo više prostora i radili smo, tako da te prve godine smo odmah imali konferenciju za borbu protiv nasilja, s obzirom da se bližilo 16 dana aktivizma koji traju od 25. novembra do 10. decembra. Tu smo imali jednu vrlo značajnu konferenciju koja je bila onako početna i, kako da kažem, obeležila naš rad u budućnosti. Na toj konferenciji je bio i gospodin Devenport i bio je ambasador Švedske i Finske, predsjednik Skupštine, jedna baš ozbiljna podrška. I ono što je tada bilo jako važno jeste da smo mi tada počeli da pozivamo odbornice, što pre nije bio slučaj, odbornice sa lokala da dolaze u Skupštinu i da pravimo s njima konekciju i mrežu. Jer one pre toga nisu imale kome da se obraćaju. Ako su bile politički nepismene, ako su tek počele da se bave politikom, nisu znale što treba da rade. To je bio početak. Posle toga smo to radili u svim okruzima, u tih 16 dana aktivizma, a kasnije smo otvarali druge teme. Svaki put bi pozvali te odbornice sa lokala, pozivali smo centre socijalni rad, tužioce, sudstvo, zdravstvo, sve one koji postupaju kada je nasilje u pitanju, i na taj način su zatvorili jedan krug, jednu oblast. Nismo stali na tome, radili smo prevenciju zdravlja žena, pre svega mislim na karcinom dojke i grlića materice, ali i za neke druge stvari. Također smo otvorili temu seksualno zlostavljanja dece kao jednu od važnih tema. Rodno budžetiranje kao nešto što nam je ovih dana onako kao pritisak, međutim nešto s čim mora da se suočimo i što mora da savladimo do 2020. godine, jer svaki budžet koji je sad programski, više nije linearni, će morati da bude rodno osetljiv. Ono što je jako važno je da se ženska parlamentarna mreža, dakle, ne bavi samo sprečavanjem nasilja kada je reč o ženama, nego i, dakle, briga o ženama u svakom segmentu, dakle, i o zdravlju, ali i o njihovom zapošljavanju. Jeste, i ekonomskom osnaživanju žena i o deci njihovoj koja su postala tema sve više, tako da se bavimo uopšte svim temama koje se dotiču u našeg društva. Postoji i pokrajinski sekretarijat, ili tako, u Vojvodini za rodnu ravnopravnost. Vi sa sekretarijatom sarađujete jako dobro, drugačije ne bi ni moglo sve ovo, pretpostavljam, da se sprovede u delu. Jeste, ta saradnja je počela odmah po osnivanju ženske parlamentarne mreže. Mi smo imali izuzetnu podršku u pokrajinskom ombudsmanu, zamenici za ravnopravnost polova, takođe u pokrajinskom sekretarijatu koji vodi resor rodne ravnopravnosti, sad je to socijalna politika i demografija, ravnopravnost polova. I naravno u Zavodu za ravnopravnost polova. Pokrajinski mehanizmi dobro funkcionišu i upravo je to izrodilo te neke rezultate koje smo mi postigli u nekom prethodnom periodu, a moram da kažem da oni nisu uopšte zanemarljivi i da nisu mali. Evo sada bih ovako da pojedinačno krenemo prvo od diskriminacije, dakle i kada govorimo o toj rodno osjetljivoj politici, šta se radi konkretno na planu sprečavanja nasilja nad ženama iz vašeg, dakle, ugla u vašem domenu, šta vi možete da uradite u ovom trenutku, nacrt zakona, tako rodne ravnopravnosti se još uvek čeka?
Zakon je nešto što je, ajde da kažemo, na listi čekanja, ali u svakom slučaju on prolazi kroz neke procedure koje mora da prođe. On će imati jedan segment borbe protiv nasilja u svom delu i važan je u svakom slučaju za bitisanje. Međutim, imamo zakon koji je donet za borbu protiv nasilja i koji već daje uveliko efekte. Da, koji jeste, pratite njegovo sprovođenje. Jeste, on daje efekte ozbiljne u smislu da veliki broj žena se prijavio, da je bilo mnogo više udaljavanja za razliku od prethodnih perioda kada su muškarci ostajali u kući, odnosno ti nasilnici potencijalni ostajali u kući, a žena je bila izmeštena. Sada je sasvim drugačija situacija, sada je žena ta koja ostaje u kući, a on se udaljava. Odmah je zabrana prilaska 24, odnosno 48 sati ženi to, je tako da ona na neki način mirna može da se sagleda gde će i šta će. Naravno, postoje te sigurne kuće. Sigurne kuće, to su kao nezaobilazno rešenje. Jeste, i one su dobro rešenje, ali nisu na neke, za neke duge staze. Treba što pre rešavati njihov status tih žena koja uđe u sigurnu kuću. To jeste onaj prvi moment, međutim, posle, zbog dece i svega, treba voditi računa da se one što pre uključe u društvo i da rade. Međutim, ono što je jako dobro, osim tih mera koje su pokazali rezultati, jeste da žene shvataju da je njihovu ulogu i shvataju da mogu da se prijave i da će to doneti neke rezultate. Mislim da je to negde upravo rezultat rada našeg na terenu sa ženama u svim kategorijama i na lokalu. Čini se da je svest malo izmenjena i da prosto zahvaljujući toj edukaciji jeste, na terenu, jeste, one i priče o tome, gledaju da, to. Da mogu da se prijave, da to ništa nije strašno, slušajući te modele, slušajući žene koje su prošle kroz to i nekako se poverenje u institucije vraća, što je dobro. Jer u principu jesu institucije one koje time treba da se bave. Mi tu nećemo stati, dalje ćemo pričati o tome, prosto to neće preko noći da prestane, mi to znamo, tako da i dalje ćemo na tome raditi. Da li imate podatak koliko trenutno sigurnih kuća na teritoriji Vojvodine funkcioniše? Mi imamo 5 sigurnih kuća na teritoriji Vojvodine i one funkcionišu, međutim, potreba je mnogo veća. Ima jedan veliki problem kada se žena iz nekog mesta, recimo u blizini Zrenjanina, ako je Zrenjanin u pitanju, pa sad iz ne znam, Novog Beča, ali ne znam odakle, mora dovesti u tu kuću sa decom svojom. Onda ta deca ne ide u školu, ona ne može na posao i tu je veliki problem. Znači, trebalo bi više da ima takvi prihvatilišta na neki način, možda manjeg tipa. Međutim, imamo problem i sa funkcionisanjem tih sigurnih kuća i sa finansiranjem njihovih. To za sad prolazi tako kako prolazi, ali treba neka sistemska rešenja tražiti. Sigurne kuće jesu nešto što je u prvom momentu jako važno, ali je ovaj zakon pokazao da može da se izađe na kraj sa nekim stvarima koje pre nisu bile prepoznatljive. Takođe moram da pohvalim veliku ulogu zdravstva i policije koji su u prethodnom periodu prošli značajne edukacije i mi nemamo više onaj slučaj da policajac kaže samo je lupio šamar. Mi sad imamo osveštene policajce koji izlaze na teren, koji reaguju u skladu sa onim propisima kako već postoji na papiru. A centri za socijalni rad i njih da pomenu? Centri za socijalni rad jesu po mnogima najslabija karika kada je u pitanju nasilje na ženama. Da, međutim, imali smo one slučajeve, da. Da, međutim, i oni su uvek kada pričamo o tome, oni imaju odgovor na to u smislu da imaju veliki broj usluga što i jeste, kojima se oni bave osim toga. I da su mali kapaciteti njihovi. Ali mislim da u ovom baš posljednjem periodu nisu prošli sve edukacije koje su trebali da prođu sami centri za socijalni rad. I kad pričamo o centrima za socijalni rad, moramo da kažemo da to nisu kompletni centri, zato što se oni bave svim i svačim i oni se prosto negde nalaze pogođeni zašto ih tako kategorišemo. Ali jeste da su negde pokazali se možda kao najslabija karika u svemu tome. I kako to sada izmijeniti? Kako rešiti taj problem? Kako i njih pa moraju da prođu sve te edukacije. Sa donošenjem ovog zakona koji je za borbu protiv nasilja, samo oni nisu prošli te edukacije. Ne znam zašto je to nečiji propust bio. Ali u svakom slučaju postoje u tim centrima žene, uglavnom žene, socijalni radnici, koji su prošli edukacije nekog drugog tipa. Međutim, ta stvar je izuzetno kompleksna. Nasilje nije vrlo jednostavno rešiti. Uvijek je tu niz faktora uključeno i to treba sagledati. I dobro je što postoje protokoli o saradnji na lokalnom nivou. To je nešto što je sad i obavezno. Međutim, mogu da kažem da je Zrenjanin, iz koga ja dolazim, jedan od prvih gradova koji je imao takav protokol i koji je tako postupao. A to znači da se sastaju na nedeljnom nivou centri za socijalni rad, zdravstvo, tužioci
i policija i komentarišu neke potencijalne slučajeve, neke prijave. Tako da su oni u toku ako se nešto desi. Postoje dežurstva na nivou 24 sata u svakoj od tih institucija i oni su dobro umreženi. I to daje rezultate. To je dalo rezultate, poznata je trenerski model, posle on i kroz zakon je kao obavezan na lokalu da se naprave takve mreže. To je dobro, nema prebacivanja odgovornosti sa jedne institucije na drugu, kao što je bilo, sećamo se, pre 10 godina. To prosto je izgledalo. Ili problem zajednički. Nije ni jednog od njih. Svakako, bilo koja karika zataji u tom nizu, bit će problem. Znači, ako lekar ne da dobar izveštaj ili uopšte ne da izveštaj ženi koja je imala, recimo, pretrpala neko nasilje, ona to neće moći ostvariti na sudu. Tužioc neće moći, sudija neće moći. Znači, važno. Policajac, ako dobro to ne prihvati onog momenta kad izađe, opet nije dobro. Znači, bilo ko od njih da zataji... Cijel taj proces, da li ispratiti do kraja kada one recimo napuste sigurnu kuću, što se s njima dešava posle? Da li vi negde možete tu da pomognete da one počnu nešto da rade, da prosto se osjećaju sigurnije? To je ono, postoje niz konkursa koji sada već pokušavaju da pomognu ženama koje su pretrpele, baš one imaju priorite, žene koje su pretrpele nasilje. Recimo na pokrajinskom nivou gde ja radim, postoji konkurs u sekretarijatu gde poslodavac, to u principu najčešće sad privatnik, zato što je zabrana zapošljavanja, ima konkurs u kome poslodavac privatnik konkuriše za zaposlenje jedne žene, bruto lični dohodak na nivou jedne godine, i on dobija ta sredstva za nju i on dobija centra socijalni rad koja je ta žena koja može da se zaposli. I to je dobro i trebao bi naći načina da to funkcioniše i dalje, da egzistira, da ne bude samo za tu godinu pa da se prekine. Međutim, u početku smo i tu imali problem, ali poslodavci se nisu baš odazivali, imali su strah od toga šta će se dešavati, da dolazi žena iz neke konfliktne situacije, da li će muž njen dolaziti, šta će biti. Međutim, sad je ta situacija mnogo bolja i radimo na tome da na neki način ojačamo te žene, da se one ne bi vraćale, što je bio u nekom prethodnom slučaju vrlo često. U većini slučajeva se vrate upravo zbog te ekonomske. Da, one su ekonomski zavisne i one se vraćaju i onda je to mnogo teže i kroz horor prolaze tek onda kada se vrate. Tako da radi se i na tom ekonomskom osnaživanju tih žena. A koliko je realno da, recimo, u Vojvodini svaki grad u nekom trenutku dobije sigurnu kuću, da ne moraju da idu iz jednog u drugi, ako je hitno, ako mora odmah zbrinuti? Upravo sam to malo pre rekla, da je problem finansiranja, jeste jedan od problema. Mi znamo kako se sigurne kuće pravilo da je u tome učestvovalo nekoliko njih, ali taj način sam finansiranje sigurnih kuća mora da se reši na neki način, kao što mora da se reši taj SOS telefon na nivou naše zemlje, da postoji jedinstven SOS telefon sa svim onim koji treba da budu tamo, znači da bude i psiholog i sociolog i sve osobe koje treba da budu verzirane kad se jave, kad se žena već odluči da okrene telefon i da prijavi, da ima neko da je može pomoći sa pravim savjetima u određenom momentu. Evo, predsjednica koordinacionog tela Vlade Srbije za rodnu ravnopravnost, Zorana Mihajlović, je rekla da će ovaj nacrt zakona o rodnoj ravnopravnosti prosto doneti više slobode građanima i građankama Srbije i da je to zakon koji osvaja slobodu. E sad, šta to u prevodu znači? Kako će izgledati taj ovaj... Pa ne znam šta je konkretno mislila kada je to rekla, nisam propratila tu izjavu u kojoj sad vi pričate, ali u svakom slučaju sloboda podrazumeva da nema diskriminacija, na taj način je verovatno mislila. On je rešio mnoge slučajeve koji su do sad bili na neki način nerešeni. Sam zakon u svom nekom posljednjem delu gde su kaznene mere je ono što donosi neku bit zakonu. Prethodni zakon se baš nije tako poštovao, iako je važno da se ovde sve ispoštuje do kraja. Znači, samo je kaznena politika tu suština zapravo funkcioniš. Jeste, mislim, uverili smo se u mnogim zakonima i na mnogo načina do sada da jeste najvažnije u stvari ako postoji ta kaznena mera negde, takav smo narod postali, da je to važno. A da je on urađen dobro i da se mnogo vodilo računa o mnogo čemu jeste i sačekat ćemo da prođu sad sve procedure koje treba da prođu, da sva ministarstva odreaguju na način na koji treba, odnosno da daju svoje mišljenje u skladu s onim što se njih tiče iz tog zakona i očekujemo da bude donet što pre, jer će mnogo značiti uopšte za žene taj zakon. Kada govorimo o ženskom preduzetništvu, meni se čini da su ovde u Vojvodini žene jako dobro organizovane i da nemaju problem taj sa ulaskom u biznis, za započinjanje biznisa. Evo, vi ste bili na konferenciji tako povodom Međunarodnog dana žena na selu. Znači, konačno se sada brine o ženama na selu. Evo, kada kažemo nešto o tom danu,
to je ženska platforma, tako, za razvoj Srbije. Da, ženska platforma je to ove godine organizovala sa koordinacionim telom uz podršku Švajcarske ambasade. Međutim, na nivou pokrajine postoji već međunarodni 9 godina se sprovodi taj, tako da kažem, neki sajam, međunarodni sajam stvaralaštva seoskih žena koji je organizovao i do sada Zavod za ravnopravnost polova, gde sve ta udruženja iznesu svoje proizvode, na jednom mestu se to sve vidi i tih 500 udruženja, toliko ih ima ženskih u Vojvodini, prosto pokažu čime se sve bave. Jeste to neka konekcija sa nečim da bi mogle možda nečim da se bave i da se možda udružuju i prepoznaju šta bi to moglo bude njihovo neko ekonomsko osnaživanje. Ali je jako važno da postoje ta udruženja, jer na taj način kroz ta udruženja te žene sa sela mogu neke svoje probleme da rešavaju i one su zavisne, da, jeste. I sad su one, i sad su žene muževa, još braći. Uvek, da, one su zavisne, nemaju ništa na njih, znamo da mnogo rade, da su pomažući članovi, da nemaju penziju, no nemaju zdravstvo u mnogo slučajeva, sve to negde postoji, ali kroz udruženja su one sad došle do informacije. Jako mnogo se radilo u prethodnom periodu isto s njima, na raznim tribinama, radionicama, gde su one spoznale neka svoja prava, pa, znaju šta mogu. Nemaju problem sa tim. Da. Znaju šta mogu i kako mogu i kroz to one, kažem, prosto i kroz te ručne radove, čuvajući tu svoju tradiciju i radeći nešto i družeći se, one dolaze i do nekih značajnih podataka, a to je upravo to da se one udružuju. Ženska platforma je, pored velikog broja drugih tema, ovaj put prepoznala i tu seoske žene. I bilo je vrlo interesantnih govornika i mnogo toga se čulo i dobrih primera žena koje se udružuju na selu, koje već počinju da prave zadruge, kako to funkcioniše. A što je bitno, one mogu i da plasiraju te svoje proizvode dalje. To još negde uvek nije onako dostiglo onaj nivo koji bi trebalo, ali svakako je jako važno da one mogu to što naprave da plasiraju, da ne bude da su svoja sredstva potrošile, nešto uradile, izgubile neko vreme i da za to nisu dobili nikakvu naknadu. Prosto onda u kući. O njima, da, onda će biti u kući problema. Zato sam pitala da, kako su muškarci to tamo shvatili, to njihovo pa, odjednom nezavisno ponašanje. Pa uglavnom imamo one koji to dobro shvataju i gde žene mogu i gde su žene razborite i mogu da rade, ali imamo i teži da žene rade, da bi oni jeste, malo da odmore. Jeste, ima i takvi slučajeva. Da, ima i takvi slučajeva. U kojim delovima Vojvodine su žene u najlošijem položaju, a gde je ovako, gde su u najboljim kada je reč, eto kažem, o tom ekonomskom to nezavisnosti? Pa mislim da ne možemo to uopšte kategorisati. I o kvalitetu života. Ne možemo uopšte to kategorisati tako, verovatno. Možemo da kažemo da su u gradovima i u tim većim centrima okruga bolji položaj žena koje su negde na ivici gradova, žive i sigurno je bliže im i sve to, one koje su dalje mnogo teže. One teže dolaze i do lekara i nemaju prevoz i nemaju svojih sopstvenih sredstava, moraju da traže od muža za kartu, od svekra, već su još imamo te slučajeve da još uvek novac stoji kod muškaraca negde u kući. Kad to pričamo, neko kaže, pa o čemu pričate vi? Pa postoje takve porodice i to nisu mali broj takvih gde žene nemaju ni o čemu ne odlučuju, za sve moraju da pitaju. Tako da je jako teško promeniti svest, recimo, tih muškaraca jeste. I objasniti im da to nije u redu. Jeste, teško je promeniti svest, radimo na tome, ali možda je mnogo važnije promeniti njenu svest, da ona zna šta može i kako može da se bori s tim. Da ona shvati da ne mora da živi tako kako je preuzela recept i negde smo to preuzeli od svojih baka i svojih majke. Imali smo neke te recepte po kojim mi treba da se ponašamo i kako treba da izgledamo. I prosto se toga držimo. Tako da taj... Ali negde mislim da bi trebalo i njih osvestiti. Jeste, treba ih osvestiti i zato kažem, mnogo je važnije da one budu osveštene nego ti muškarci, jer kad one znaju šta mogu, onda je to sasvim drugačija priča. I ono večito pitanje je da li je muškarcima mesto sigurno kući ili ženama, da li njih, te nasilnike, zaštititi prosto od žena, u tom smislu pa, staviti sigurno kuću. Mislim da ipak žene treba žene zaštititi, da nisu muškarci u takvoj poziciji da ih treba štititi. Oni se stalno žale i kažu kako ovaj zakon prosto štiti samo žena, tu treba objasniti, rodna ravnopravnost nije cilj, samo briga o ženama, tu je negde briga i o muškarcima koji su ugroženi. Nije pa to sami zakon tim kad kaže ravnopravnost, podrazumeva. Ali stalno se priča o tome, ovo je sad samo za... Pa mislim da treba o tome mnogo više da pričamo o ravnopravnosti. Šta podrazumeva ravnopravnost? Podrazumeva ne da žene rade sve što rade muškarci i obrnuto, nego podrazumeva jednaka prava, jednake mogućnosti.
Znači da možemo da konkurišemo za isti posao, da možemo da budemo na istom spisku nekih prioriteta i nekih subvencija, da ne budu subvencije samo za muškarce u poljoprivredi, da to bude i za žene. Znači to podrazumeva jednake mogućnosti. I mi nemamo nigde disbalans takav da imamo, zašto pričamo o ženama? Zato što u svim kategorijama još uvijek su žene ispod tog nekog nivoa od 50%, a ima nas 51,5%. Znači ima nas više od polovine, a kad pogledamo statistiku, svakde smo ispod tih 50%. I zato mi pričamo o ženama. Naravno da se sve podrazumijem. Da li pitaju me da li ima nasilja nad muškarcima? Da, naravno. I nad starim ljudima imamo sve više slučajeva i nad decom. Ali pričamo o ženama zato što je ta kategorija onako najobimnije, najviše jeste. Da li lokalne samouprave izdvajaju dovoljno novca za žensko preduzetništvo i da li je to ravnomerno neko finansiranje, da li su im općinama isto, znamo kako je bilo, opet se vraćamo taj period pre 2012. da opštine u kojima recimo Demokratska stranka nije na vlasti nisu dobijale dovoljno novca, da bilo šta, ne samo kada je reč o žensko preduzetništvo. Da, da. Da li je to sada isto svuda? Ne, nije isto u smislu da lokalna samouprava sama procenjuje koliko može da izdvoji sredstava, šta je njen prioritet. Nego to prosto određuje. Ne, to određuje sama lokalna samouprava. Oni odlučuju o tome koliko će sredstava da opredele. Međutim, ono što je različito u odnosu na 2012. godinu jeste, recimo, ako gledamo sa pokrajinskog nivoa, mi smo imali situaciju da sam ja pitala da li je Zrenjanin u Vojvodini. S obzirom da u prethodnom periodu Zrenjanin nije dobio nikakva sredstva. Ne samo Zrenjanin, nego gotovo ceo Banat nije bio uopšte viđen ispred pokrajinske administracije. Pa ne znam, ne bi ulazila u to zbog čega, bitno je da nismo bili viđeni. To je ono što je jako važno. Ja sam to često pitala i na pokrajinskoj skupštini. Naravno, to nam je bio i posao. I onda u jednom slučaju su nam rekli, pa kao sad razvijamo Bačku, pa ćemo posle Srbije, pa ćemo Banat. Pa ako tako budemo razmišljali, neće biti dobro. E sad mi imamo jedan sasvim drugi sistem. Sad mi imamo vladu koja vodi računa o građanima i o njihovim problemima. Konkursi su raspisani već u prva dva meseca. Konkretno, kod uprave za kapitalno ulaganje, mi smo u prvi šest meseci 41 opština je dobila sredstva. Do kraja avgusta svih 45 su dobili. Po nekom od osnova, da li to saobraćaj, vodosnabdevanje, da li kultura, sport ili bilo koji drugi segment, svi su dobijali sredstva po nekom osnovu. Znači, nema privilegovanih, nema dobrih i loših, nego da li imate projekat ili nemate projekat. Da li možete da odredite to za što uzeli sredstva i da li možete pravdati ili ne možete. Znači, mi sad pričamo o ravnomernom razvoju. Naravno da svaka opština nema dovoljno projekata i za to bi negde rekla da je kriva prethodna vlast, u smislu što je prethodna vlast davala sredstva onima koji jesu i nisu imali projekte, a oni koji jesu i koji nisu bili podobni, oni nisu mogli dobiti. Time je dovela u zabludu. Oni koji nisu pisali projekte, mislili da tako mogu celog života da ne pišu, a oni koji su bili prestali da ih pišu, su mislili da će celog života biti tako da nikad neće dobiti. Ni jedni drugi nemaju dovoljno projekata i lokalne samouprave su negde bile sa manjkom projekata. I u prvi šest meseci mi smo upravo imali slabu realizaciju uprave za kapitalno ulaganja, jer nisu imali dovoljno projekata. Sad su ljudi shvatili da pokrajinska vlada na čelu sa gospodinom Mirovićem želi da sarađuje, da želi da im pomogne, da mi imamo okupljanje oko projekata takozvano koje je gospodin Mirović često spominjao i ono daje rezultate. Da smo svi na istom, da želimo da napravimo te... Se to je nepraktično primjer pokazali tako što Srpska napredna stranka ima veliki broj žena. Jeste, da. To je negde i logično da prosto da se brine o ženama. Jeste, pa mislim to sad kad pričamo o ženskom, ovo pričamo uopšteno, gledajući sve, znači pokrajinska vlada je prepoznala to i to postoji jedan ravnomerni razvoj. Što se tiče same Srpske napredne stranke, da, mi imamo žene visoko pozicionirane od guvernerke, od potpredsednice vlade, sad predsednicu, ajde predsednica vlade nije i Srpske napredne stranke, ali imamo predsednicu vlade što je jako važno, mnoge ove države to nemaju. Mi smo dostigli jedan ozbiljan nivo i to moram da kažem da baš u poslednjem periodu, bez obzira što tu privilegiju oni pripisuju sebi, Demokratska stranka i neke vlade pre toga, baš u ovom poslednjem periodu 2012. mi smo podigli lestvicu kada je u pitanju rodna ravnopravnost i to prosto mora da se kaže da je tako. Da li je to dovoljno? Naravno da nije i na tome moramo raditi, ali je u svakom slučaju urađeno mnogo. Evo, grad Zrenjanin je posetila i državna sekretarka za rad, gospođa Stana Božović, koja se veoma dugo bavi položajem žena, prosto i brine o njima i obišla je celu Srbiju, evo, godinama
unazad i sa njom je bila pomoćnica ministra gospođa Nina Mitić. Pa evo da kažemo nešto o njihovoj poseti, kakvi su zaključci? Bilo je zadovoljstvo ponovo vidjeti gospođu Stanu Božović na terenu na ovoj temi i uopšte je zadovoljstvo što je ona ponovo državna sekretarka u ovoj oblasti u kojoj se najbolje snalazi, tako bi ja rekla, mada je ona davala rezultate i u prethodnom ministarstvu. One su naravno prepoznale potrebu da za dan seoskih žena, međunarodni dan seoskih žena 15. oktobra izađu na teren, ne da sede u kancelariji, da pričaju o tome, nego da izađu na teren. I posjetili su tri odnosno tri preduzetnice u selu Lazarevo 2. Jedna se bavi proizvodnjom meda i to na, već ne, tako bi rekla, na naučnoj bazi. Ne klasično samo ovo što mi vidimo obično, nego žena to daleko šire gleda. Jedna koja se bavi pletenjem mreža koja veliki broj fudbalskih mreža, košarkaških stadiona je opremila upravo ta žena, što je vrlo interesantno, nevidljiva. I još jednu ženu u Žitištu koja je imala svoje plastenike, koja je mladi bračni par koji se takođe bavi time, pored dvoje male dece, isto izuzetno hrabri ljudi su izašli u izazov da sami odlučuju o svom životu. Tako da je važno da se izađe na teren i da se priča sa ljudima i to je upravo ono što Srpska napredna stranka i njeni ljudi rade. To je prosto produkt dugogodišnjeg rada. Jeste, i to pokazuje rezultate. To su radili naši pokrajinski sekretari kada je poljoprivreda u pitanju, pa su izlazili na teren, objašnjavali konkurse koji su raspisani da bi ljudi znali šta ih očekuje od tog konkursa i kako mogu konkurisati, jer se je dešavalo u prethodnom periodu navodno da se nisu javljali. Međutim, sad kad su izašli, kad su im objasnili, kad su razjasnili sve, to sasvim bila drugačija situacija. Mi izlazimo u susret, idemo ljudima na noge, pričamo sa njima, ne sedimo u kancelariji i ova vlada se ne bavi pokrajinska konkretno sobom, vi nemate ni jedan eksces, ništa se nije desilo, samo time da se izađu u susret građanima. Evo tu sada se prirodno nameće da pomenemo i nacionalni akcioni plan za primjenu rezolucije 1325 Saveza bezbednosti Ujedinjenih nacija koji glasi žene, mir i bezbednost. Vi ste u radnoj grupi. Jeste. Ja sam imala to zadovoljstvo da ispred Vojvodine budem članica radne grupe za izradu nacionalnog akcionog plana. To je pri Ministarstvu odbrane, da kažem. Jeste, pri Ministarstvu odbrane, da bi se sprovela rezolucija 1325, odnosno njeno sprovođenje i praćenje na nivou naše zemlje. To je drugi nacionalni akcijni plan, prvi bi bio 2015. I bilo je zadovoljstvo, bilo je tu mnogo posvećenih ljudi, 30-40 nas je radilo u pet radionica i uradili jedan ozbiljan nacionalni akcijni plan. I upravo bi bilo pomaka, pre svega je bilo u Ministarstvu odbrane, najviše znamo da je akademija imala polaznice, znamo da su tri najbolja studenta bile upravo dve žene i jedan muškarac, da su žene daleko dospele kada je to u pitanju. Prvo su im otvorili vrata, one su to iskoristile i sada očekujemo da počnemo da radimo na terenu, da pratimo, da vidimo kakva je bezbednost naših žena, koliko se one osjećaju bezbedno, da li su ugrožene, šta rade lokalne samouprave, kako se ponašaju saveti za bezbednost na lokalnom nivou, čime se bave, kako su konstituisani, oni su po defaultu ovaj savet, tako da opet tu nema žena, koliko ih ima na tim pozicijama kada vode računa. Ili nije isto kada se desi poplava, oluja, ne reaguje isto žena i muškarac, odnosno nisu iste obaveze žene u tom momentu i muškarca. Prosto treba o tome voditi računa. Tako da, eto, to će biti tema za ove sledeće tri godine. E, ću da vas zamolim da prokomentarišete izjavu gospodina Dragana Šutanovca od pre par dana, gde je rekao da je poražavajuće da žene u Srbiji u 21. veku, evo citiram, imaju manja prava da prilikom razgovora za posao uvek imaju pitanje više, a ako uspeju da se zaposle, onda im je plata manja. Znači, on govori u ovom trenutku. A evo mi upravo pričamo da taj problem ne postoji. Ne možemo tako da pričamo. Naravno da postoje još uvijek poslodavci koji postavljaju takva pitanja. To je ono što će se naći u zakonu o ravnopravnosti, bar u nacrtu se nalazi, da neće moći da postavlja poslodavac takva pitanja. Da li je udata, da li će rađati, šta planira u životu, prosto. I neće morati da stavi sliku. Žene su gubile zbog toga posao u vreme kada gospodin Dragan Šutanović bio na vlasti. Jeste, pa to je upravo sam htjela da kažem. To je zamena teze. To nam se stalno spočitava toga danas nema, vidite da mi upravo u tom smislu idemo i takve zakone pravimo, čak to stavljamo u zakon da ne može da bude. Oni o tome nisu razgovarali, nisu pričali, nego danas pričaju kao da je to nešto što se desilo od juče, a to funkcioniše od onog perioda kad su oni bili tu. Mi upravo da jesmo ti
Srpska napredna stranka i naši ministri pokušavaju da reše taj problem na taj način što će to eto staviti u zakon. Čove izjave su samo neka uvertira pred gradskom sprvom. Jeste, kao i sve što izađe iz njihove kuhinje, jeste, uvek je to zamena teze i uvek je to kritika onoga što su oni radili, u stvari to je negde spočitava se nama. A tada su žene prosto bile nevidljive, eto, prosto bile su tada nevidljive, to znamo svi. Jesu i prosto i mora se reći i da svaka stranka mora da stane i da pogleda koliko ima vidljivih žena i koliko ima žena na visokim pozicijama i koliko su to oni imali žena, koliko ih imamo mi. I nije samo to suština, nisu samo te vidljive žene bitne, bitne su i one nevidljive, čak možda i više. I mi upravo njima vodimo računa mnogo više nego što su to vodili oni. I za kraj, još jedno pitanje. Premijerka Ana Brnabić je predstavila u Kruševcu rezultate 100 dana rada, 100 dana vlade i evo, jedan vaš komentar je na to, ja mislim, pa mislim da je to jako dobro. Svakako je dobro nameran i ko želi da prihvati činjenice, mora da kaže da vlada radi ozbiljno, da je posvećena i da se na svim segmentima vidi neko poboljšanje. U svakom ministarstvu je nešto urađeno, negde više, negde manje, ali prosto mislim da smo nastavili onaj put koji i onaj strategiju koju je postavio prethodni predsednik vlade pre nje, gospodin Aleksandar Vučić. Prosto nastavlja se u tom smislu, svi rade na poboljšanju, svi daju svoje maksimume, ne bave se sobom, nego se bave narodom i prosto to naš narod vidi. Evo, i ovih dana smo imali neka istraživanja koja pokazuju procente i kažu da opet imamo 55%, što znači da narod veruje i prihvatio je sve ono što je predložio predsednik, odnosno u to vreme predsednik vlade Aleksandar Vučić. Gospođa Brnabić je to samo nastavila, ljudi iz vlade to podržavaju i mislim da idemo u dobrom pravcu. Hvala puno što ste bili gost emisije Komentar, želim vam puno uspeha u vašem radu i brinite i dalje o ženama u Vojvodini. Hvala na pozivu, svakako. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večeras sa nama. Vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.